Na poslednjoj sednici Skupštine grada u 2021. godini odbornici su usvojili planove i programe rada javnih preduzeća, ustanova kulture i organizacija za narednu godinu. Možemo da budemo ponosni na rad naših javnih preduzeća kao i ustanova. U svojim planovima i programima oni su usmereni na pružanje još boljih usluga našim građanima. To što sada imamo situaciju oko cene energenata i što praktično neke naknade moraju da bude povećane, ali to stvarno nije veliki procentualni iznos, to prosto mora tako da bi ta preduzeća funkcionisala kao preduzeća. Sednica je bila dobra, dobra je bila atmosfera i čuli smo od opozicije praktično iste stvari, sugestije i primedbe koje smo čuli i na ranijim sednicama. Opet je gradonačelnik obrazložio dosta toga. Bilo je puno lepih poruka upućenih i želja i čestitki, znači, za uspeh u narednoj godini. Odbornici su usvojili plan generalne regulacije Zavojsko jezero i plan detaljne regulacije autobuska stanica. Između ostalog, donete su i odluke o naknadi za korišćenje prostora za parkiranje drumskih motornih vozila, za korišćenje sredstava ostvarenih od naknade za korišćenje šuma i šumskog zemljišta, kao i odluku o regresiranju troškova boravka dece u predškolskoj ustanovi Čikajova Zmaj i novoj ekonomskoj ceni za obrazovanje i vaspitanje dece u toj ustanovi. Na kraju godine, evo kako je predsednica Skupštine Milena Dimitrijević ocenila rad u 2021. Ja sam stvarno sa mesta predsednice Skupštine, ja koja sam prva u redu odbornika, izuzetno zadovoljna atmosferom na sednicama i stvarno ni u jednom trenutku u toku ove godine nije bilo narušeno dostojanstvo Skupštine, što je meni posebno drago. Svako mišljenje odbornika je uvaženo, ispoštovano, nije bilo dobacivanja, nije bilo uvreda, nije bilo potreba za replikama u ovoj godini. Što mene čini izuzetno zadovoljno, smatram da sam ja ta koja time rukovodi i koja ne sme da dozvoli da se tok sednice otrgne kontroli. Naravno da nekada kao i sada imamo skretanje sa tačaka dnevnog reda, ali to je prosto tako zato što ima mnogo životnih tema o kojima treba informisati građane. Predsednica Skupštine iskoristila je priliku da svim sugrađanima čestita Dan grada i predstojeće novogodišnje i božićne praznike i iskoristila priliku da još jednom pozove sve Piroćance da se vakcinišu kako bismo pobedili epidemiju koronavirusa.